Stanovnici Stare Pazove su bili u nedoumici kome da prijave kvar na banderi, odnosno ako ne radi ulična rasveta, kome da se obrate. Saznali smo da je to posao mesne zajednice i tim povodom sa nama je predsednik izvršnog odbora mesne zajednice Stara Pazova, Svetislav Subotić. Hvala što ste pristali na ovaj razgovor i vi ste prava adresa da vas pitamo šta da radimo ako nam ne sija svetlo ispred kuće. Jeste, tako je, dobro ste rekli. To je po inicijativi mesne zajednice, znači građana, oni treba da prijavljuju na telefon 310 710. Naravno, to je u saradnji sa čistoćom, tu je oformljen tim u čistoći koji menja i drži našu rasvetu da bude u funkciji kompletno. Znači, jako je bitno da kad građani prijavljuju broj na banderi, postoji broj na banderi i taj broj treba, znači ulicu i broj bandere, znači preko telefona da jave, a mi onda u nekom roku, mislim da je 15 dana rok izvršenja, izlazi se na teren i rešava se stvar. Da ovom prilikom kažemo šta je još u nadležnosti mesne zajednice u tom smislu ako građani imaju nekih komunalnih problema, koje vi možete da rešite? Tako je, kao što smo i pre neki dan imali jedan snimak oko čišćenja i održavanja atmosferskih kanala u našem naselju. Lepo je vreme, još uvek i za nas je košenje trave u toku, može i za to da vam se obrati neki sugrađanin. Tako je, to je isto, znači po inicijativi mesne zajednice, ali građana, naravno, prema nama, postoje neke parcele, neke ulice, sami ćoškovi gde je trava poviša, koja nije u planu u održavanju čistoće, znači mi onda prikupljamo te neke dopise građana i šaljemo naravno prema čistoći da se održavaju i ti delovi u naselju. Lepog vremena će još biti kao i prilike za saradnju mesne zajednice Stara Pazova sa svojim građanima.